Stvarno mi nije radio mikrofon. Jutom sam bio sve vreme, ja ne mogu da verujem. Stvarno mi nije radio mikrofon. I sad čujem sebe na streamu. Okej. Dobar početak. Rekao sam da neće buffovati jungle, najverovatnije i poz svima što si tu. Mogu nešto da rerolujem. Onako sam sve lepo spremio, doneo vodu, kameru sredio, thumbnail napravio za stream i nisam uključio mikrofon. Tako da, toliko o tome. Poz Bellamy, šalim se Stefan, tako je. Kog junglera da igram u bronzi? Igraj... Da igraj Karthus. I samo... level 1 invadoj. To je to, power farmuj. Čizuj level 1. Ako igraš duo Q recimo sa top lanerom ili sa supportom. Zavisi koji si side. Čizuješ level 1, ukradeš mu buff i onda full clearaš ceo game. Jer ljudi ne misle puno na kartu su ult. Ili nas tako fightuju ko retard i samo ih ultaš i dobiješ free kill-e. Ali to isto važi i za challenger. Ovdje su ljudi još gluplji. Gluplji od bronze. Boz, moram da stavim live chat. Ne vidim sve poruke. Dublin se vraća u Srbiju i nisu mu sredili vizu. Pa, znam da... Znam da ima brdo problema dosta nas sa vizama. Ali ne znam da se to desilo. Je li viza razlog zašto si se vratio na Balkan, manje više. Ali to što sam se vratio u Balkan ne znači da je ovaj... Kakva je ova muzika? Da je ovo nešto loše, ja mislim da roster koji imamo sada da je baš dobar. Zato sam i odlučio da igram opet ovde. Da je roster loš ne bi se vraćao. Sad da nađem muziku. Olaf. Treba bi igrati Greza, o to li nemam Greza na ovom accountu i zašto bi igrao AD kada smo full AP. To je full AD smo. Ovo game ne mogu da late invadujem, čak što više on mene može da late invaduje. Mislim da većina ljudi su sa Instagrama ovde. Ko je najbolji nacionalni tim? Možda Mouse Esports. Nisam siguran. Ima dosta dobrih, ali mislim da su pola njih overrated. Da scenu napravim.
kakvog džanglera da mainam, gold 4 sam. Nemam pojma, Karthus. Ja bih preporučio svima da igrate Karthus. Sad ću vam pokazati kako. Ako me ne late invaduju. Šta radim, mislim sam da bi den vjeran. Da. O ne. O ne. Nema vez, ne treba mi flash. Koliko ti je baka dao pare, pa ne smem to da kažem. Okej, postoji šansa da nas invaduju ovdje. Okej, Mordekaiser igra dobro. Stoji u bušu. Radim full clear upside. U botside. Ovdje ću gram da pogađam ovdje jedno golema samo. Lijepo smajka. Možda bi da mi rabe vredova ili... Bacam me, ugasim me, sad ću polako da umru svi, vratit ću puno mane. Dva pointa u Q, radim full clear. Ako je Olaf dobar invaduje će me ovdje, ako nije onda ću samo full clearovat isto. Ubija ga bar. Nice, to je jako dobro. Čitat ću chat posle gaming. Ili ovako sam mrtav. A bit ću puno puta mrtav ovaj game, ja mislim. To bi trebao da chilluje, kad dobije level 6. Mislim da je nemam puno ovdje. Ok, deći. Možda mogu da nalata malo. Ok, vidim. Thank you.
ću ovdje smajti da mi oduzmu to trapice. Nema flash traga tada. Nice. O, stara. Idem base. Idem topside i level 6. Nima šta kaže chat. Puno stvari pišete. Kog džungla bi najprije trebao da naučim? Pa... Neko je napisao Lisina i mislim da se slažem zato što svaki dopočan već zna da igra Lisina. Ovo zato što Riot mnogo gotivi Lisina i... Uvijek će biti meta. Osim ako je tank meta. Ali onda će brzo proći ta tank meta. Tiltons. Šta mislim o Silasu? Nisam siguran. Mislim da je jak laner, ali... Nije dobro u džungli toliko. Mislim da sam mnogo ahead od Olafa u XP-u. Ovo je unplayable, znači za ovu osu. Barem tam kjem će ubiti. What? Ok, sad je flash visi. Kako
naučiš ili si ne da igraš. Pa samo intuj. Moraš da igraš puno, tako da intuj prvi 100 gameova. Pokušaj da sklantaš kako heroj radi i naučit ćeš ga kada. Da je jači od Nezara. Opa. Zanimljiv game. Ali dubit će ga svakog. Od svog puta mene ubili. Moramo da flipujemo sad na drugi. Šajim se, Steph. Jest. Za Lee Sin nemam skin, a Elise je bila banona i ima je bolje god za igra. Tako da igram Karthus. A vidiš da ne ide, tako da mogu bi da se vratim na Lee Sin ili Elise. Ovo Juri. Mar. Da, on je dead. Treba bi da pušemo. Kako ovo jači orno života, mislim. Još će ga ubiti sad, ali sigurno. Ja nema šanse da gubim, on ima 5000 MR. Još će on mene ubiti.
ne. Živ se. Mislim ću da idem. Ovo je FF. Asista. Vidit ćemo je trećeg, ono će godit asist. Ok, good. Ima dva Drake-a. Evo mu mod. A, kako se radi? Kako da modujem nekog? Ok, mislim da samo da. Intuje. Ali nemoguće ne intuvati protiv Olafa. Ali on je fucking ljuska sada. Jedino što on dobija sam game, to je malo čudno. Neću topove da pokupim ako niko neće. Imam double M cosplay. Mislim ću da idem zoni ovaj game. Ja se nadam da je ova muzika pozdravljena nekopirajtovana. Ja sam flipao na nekopirajtovanu muziku.
Marko. To su vojice. Vjerovatno da. Šta mislim o Rengoru? Mislim da je ne toliko dobar koliko prošle sezone, ali još uvijek je okej. Ako si Rengar van trik, može igrati. Ako hoćeš da naučiš da igraš Rengar, onda nemoj. Jer je waste of time, nikoga ne igra kompetitivu, nikoga neće igrati kompetitivu. Jel sad bolje? Halo? Kuras. Ovaj će umreti sigurno. Ili neće. Okay. Ali ja ću gledati ovaj. Okay. Ali oni gube sides, ovo nije vrat, oni mene mogu dobiju 100 puta i neće biti dovoljno dobro da pobedi game. Ili imamo šanse da osvijemo IBL, naravno. Okej, dobro što sam krenuo void da pravim, ali nije dobro što mi uzima svaki kamp. Ja ću umreti, ali imam big ult. GG. Nema šanse, ali ne pobjede. E, sad možemo čitam na chat. Poz nedeljko, nedeljko. Koja će nam biti najveća prijetnja, nemam pojma. Niko. Koliko te baka plaća, ne smijem da kažem. Come apes. Jel se čujem normalno sada? Mislim, dovoljno glasno. Neću tu palim svetlo, nemoj da igram sa svetlom. To je zato što igram na manjoj rezoluciji i onda oko ekrana je crno sve. Imam to crno blješti, tj. Ne blješti, već u toga se ne vidi ništa. Ja iskreno ne znam šta radim ovaj game. Tako da dobro što sam pikuo kartu se, ili nebitno šta radim s ovim herojima, uvijek ću biti bolji džungler.
Barem pistolama da... Da možda Kaiser uzme ih. Ovo je bio bad fight. Gasi facecam, ne treba mi. Ne razumem. Koja je razlika među borderlessa i full screena? Pa ja samo igram ovako, lakše mi. Sve do preference. Gleda neće ta li ultovati na mene. A oće sigurno. Ljubi, trajemo 16. O ne. O ne. O, ne sigurno. Oho. Botlane balance draw. A, omašila. Ma da, da. O ne, sad će bacit Q da se nakile 500. Q, nice. Sad će Luna stun nju, da ona ignoriše. Mogla je da gubije. Treba li ovdje da flipam? Nisam uvek tako miran kad igram. Pa ono... Mislim da... Da jesam. Tiltujem da, ali nije ono... Da lupamo stoj tako. Samo treba ova divanja, da. Mislim.
sad je gotov game. Ako on umre ovdje, gotov. Potom za damage, samo treba barova. Nice, ali ne možemo da biti. Ajde, odaj me u lolu, ti i top mi falite DMC, ošajim se tim u friend listi. Pa top te vjerojatno neće dodati. Osim ako mu neko od nas kaže, a ti me dodaj slobodno. Acceptovat ću ljudi na ovom kontu, samo da mi ne pišete ništa dok sam in game. To najviše mrzim. Treba da flashujemo njih pet, da bacim zonju, da nastakujem Leandri i onda ultam. Ali mislim da je ovaj build samo dobar protiv njihov team combo. Inače samo treba da izgleda full AP. Malo messy game, ali... Dobro. Nije dobro. Deathcap je više efektiv nego Rylai. Ako već imam 5 itema za AP. Bolji jungle pick je pobedio. A zašto mi je concluding game? Pa mogu da igram. Je li server umro ili šta? Olaf counteruje sve kojima treba ovaj, kako se zove,
full clear da bi radili nešto. Tehnički Olaf counter je sve ako igraš dobro, early game barem, ali čim enemy jungler dobije 2-3 itema, ako si tipa Karthus ili Lee Sin, nema šanse da dobiješ game. A Karthus je prebroken za ovom stvari. Ne radi mi lol. Što ne zoveš Igor ili Nikolu Dukiju, Tasteless me mrazi, a Nikola me još više mrazi. O! E, koji sam rank dobio, nisam vidio. Plat 1 još uvijek. Ali mislim da imam još jedan game. Da odigram dok mi se ne završi serija. 6 winova i 2 lose im, ja mislim. Onda treba još 2 gamea, ili 3 gamea. Ovo je vest. Napiši kako se zoveš, mislim da sam te ceptao. Hvala na sabu, Vuk Djokić, Lea CS. Dok li si stigao na main accountu? Imam 400 LP-a, ali ne da mi se da igram, a da pišem je od 8-10, znači još 2 game-a imam. Nikola Savić, hvala na sabu. Vidio sam da Taliju igraju nešto. Možda Taliju da probam ovaj game. Igraš na vestu, da. Koji ti je win-lose u placementima? Na ovom accountu mi je 6-2. Na mainu sam 400 LP-a, ne znam koji mi je bio win-lose. Šta je broken? Senna broken. A je Elise ili Lissina? Banovan je Elise. Banovan je Lissin. Samo je još Elise ostala. Preporučujem Karthus. Ali pošto chat hoće Elise, igramo Elise. Kakav komp imaš? Nemoj Taliju. Dobro, neću Taliju. Komp imam GTX 1070 i 5 7600K, 16 GB RAM-a. I tako. SSD. Jel ti se sviđa tvoj tim, moj tim? Da, dobri su. Da mi se ne sviđa, ne bi joinovao tim. Se čuo što su zajebali WM-a za vizu, morat će da igra od gajbe. Neko je to napisao bio na početku streama, ali ne pratim. Zašto nikad ne ideš Nimbus Law, Waterwalking, Nimbus Law je overrated? Ako misliš na Olafu ili tipa na Elise, ne. Ove dve stvari ja uvijek idem već od kad su rune promenjene, na Elise i ono,
imam najveći win rate sa njom i u kompetitivu i u solo queue, tako da ne bi da menjam. Ali možeš ići ovo ili ovako ili čak što više i ovo. Jer ćeš dobiti brzo boots ili spam gankuješ. Možeš ići i ovo ako si Kirei, Kirei ide ovo na svim mage-evima. Ali ja volim ovo. Mada u ovom game-u mislim da ću uzeti Tenacity, imaju puno ovog... punog CC-a. Cime Kaštelana na duo jungle mid. Pa možda sljedeći stream. Ako bude htjela. Ali ako budemo igrali duo, verovatno neće biti na streamu. Je li on coach toliko dobar kao što kažu? Pa dobar je, da. Morao bi da igram top save, jer li da snowballujem ovu likušu. Kasio. To tako ga cancelam, jer nemam attack speed runama. I to je isto stvar zašto ne volim da menjam rune previše, jer... tipa ako izbacim attack speed, onda izgubim feeling za auto attackovanje. Neko drugačije skroz. Hoću da im vidim onda. Doći mi TF prvi. Ovo da uzmem sad i prvi. Možda pojavi ovdje i scoutanje s ovim. Ok, neće. Onda ide bot save. Iako nema šta da uzmem bot save. Hoću da mu brnujem plants.
Aha, Vardana, okej. Botlani su Isus ili šta? Ali to je vrt. 2 kila na MF. Ovaj gubi CS. Ali morao bi top dodem. Posle bukova. Je stvarno toliko loš facecam, bez svetla. Baš mi se ne pali svetla. Ajmo, Drake. Blica je RW. Da čitam chat. Uja, nemam smaj. Evo, recimo sada. Ne znam li ima klient. Ovdje mogu da budu Leona i... i Mundo. Evo Mundo. Hoću samo da bacim je na ovo. Spore game. Ok, nije još spore. Mundo bot. TF-ulta.
Okej, mogu mi dobijem sada. Kliknut ću bilo u slučaju da je base-ova. Ovaj muda će toliko biti ahead u XP-u. Blizzard sve ga imaš. Ne bih da ti je remote. Tako da smo fine. What? On nije tu. On je u mojoj džugli! Lik je skipovo bot, skipovo krabicu, skipovo take, otišao na moje vukove. Ok, mislim da smo dobili ovaj game. Jesi stvarno toliko slabo čuje mikrofon? Dim da li mogu da... pojačam nekako. Sljedeći game, Olaf. Vidjet ćemo. Ako imaju imobil midlanera i AD carry-a može. Ovo će li ona fast checkati sigurno. Moram da bacim je. Da sam moram. Neću da blame ovdje, ne. Htio sam da pogodim Varusa ako ova priđe bliže. Your team has destroyed a turret. Destroyed a turret.
LVP ili EBL, pa tu su negdje. A zar on je funny, on je... Toliko je behind. Ali on je sad isti level koji je, a bio je veći level od mene. Prošle sezone bi bio barem dva levela već. Ajmo next. Mogu da kupim nekog heroja. Koje su najjače nacionalne lige? Pa verovatno Nemačka i Španija, ali Španija nema toliko dobrih timova. Ja mislim da Nemačka ima tipa, koliko ima? Ima 10 timova, 10 timova, 8 timova je dobro. Ili ima 8 timova, 6 timova je dobro. Ne znam koliko ima tačno. Prime League 2020. LOL. Prime League Pro Division. Ima 1, 2, 3, 4, 10 timova, da. Od tih 10 timova možda su dva loša. Ali tipa Španija ima ono 5 dobra tima. 5. Ne toliko dobra tima. Sa Francuskom je isto, ja mislim. Double M je rekao da ima samo jedan dobar jungler u Španiji da su ostali randomi. Pa verovatno mislim na Llamabera, ali... Sad ću da vidim ko igra. Pa zapravo da. Mislim da Skoldo i ovaj Elioja da su okej. Ali ostali su baš loši džungleri, da zapravo. Llamaber ide u let sljedeće sezone. A ako ne ode, to će biti funny.
Jer on sad nema competition u svojoj ligi. Ili izgledaće koji isto svaki game. Zapravo, ima ovdje dobrih tima uopšte. Mad Lions je dobar. I Giants je dobar. Pa ima samo dva dobra tima. I Movistar Riders. Ajde, može da prođe. Aduk tipa u Nemačkoj ima ono, 7-8 dobrih timova. Ne znam kako je za Španiju. LFL 2020. Znam da je Vitality dobar. Team Maces deluje okej. Okay. E šta da igram sada? Igra Meka, ali nije toliko jak sada, a i nemam ga na ovom akauntu. Your will, my hands. Da vidim dalje. Misfits Premier, oni su dobri isto. Gamers Origin, oni su so-so. Pa ima solidnih tima, ima 1, 2... Ima dva baš dobra tima, ja mislim. To su Misfits i Vitality, onda Gamers Origin, pa Team MCS i LDLC. Ostalo je pretty random. Znači ima 5 solidnih timova. Neko dođava. Ko je najbolji top laner po tebi sa Balkana, ako misliš u EBL-u, onda Darlik, ako misliš sa Balkana, onda... Verovatno Sakr. Može Vitality top 2 u lecu, ne može. Mislim da su bolji od... većine timova tamo, ali ne verujem da mogu biti top 2. Mislim nema šanse da budu top 2. Mislim da su bolji možda od 2-3 tima. Skin, stopper i jungler, ne, nikako. Zerks je bolji, Selfmade je bolji, Jankos je bolji, Inspired je bolji. Pa tek onda možda. Či je tu Fnatic, Schalke top 3? Pa ne znam. Ili je Rogue, ili Schalke, ili Origin. Sva tri su okej. Okay. Ja bih najprej rekao da će biti Rogue, top 3. Mislim, banovao Rengara, nisam, oni imaju Rengar van trik. Mirati AP nešto. To je ili Talija, ili Karthus, ili Nidali, ili Gragas, ili Evelynn. A sve to je sranje osim Gragasa, a ne igra mi se Gragas. Tako da mislim da ću Taliju da ne bi igrao opet ovo Karthus.
tebi su Larsen i Finn baš coinflip nisu. Dobri su. S kime mislite ćete igrati finale u IBL-u? Pa ili Crvena zvezda ili oni kako se zovu. Vizarci. Ne znam koji je bolji. Koristim ovaj prediction. Tijan ili Klid? Tijan. Ne može Kane sljedeći game. Nemam Kane na ovom akauntu. Ali imam onaj... onaj legendary skin za Kane, tako da mogu da kupim... mogu da kupim... ovaj kako se zove, Kane i taj skin, i onda može Kane. Kakav je onaj CZV jungler, jesam video, čekaj da vidim. Ne, ne ovo. CZV. Ja ne znam je li to announcevano, ne znam da li smijem da komentariš. Sad će na Liga PD. Mislim da je announcement piše da je tu. Ne znam kako je stvarno. Sam promenio scenu, jes? Petar Dimitrijevski, hvala na sabu. Bilijar jebot. Pa nije bilijar, bilar. Al šta mi radimo ovdje? O! Meni. Ne! Jer nema vas. Minions have spawned. Koji si na mainu? Na mainu sam 400 LP. O ne. Ja sam mislio da imam Jaxa, zato startam topse. Ajde, fizz čekovat ću. Ok, vidimo ga bot. Stoji šansa da trči sa njegovog reda. Na moj blue. Ali vidit ću kako hoda. Kako hoda ovako, da, ok, ide na svoj blue. Tako da ću uzeti vrejtove. Čisto da njemu denajem. Uličio je mid XP. Dovolim level 3 od 3 kampa. Idem blue. Lead upside. Ne znam koliko sam uspio da ličujem XP. Yes. Možda mu dođe prvi. Ali ja bi sad uzmem full player boxe. Limo je mi. Ali ništa ne radi. Sad imamo ga se fightamo za top krabicu. Šta sam ja upravo vidio? Ovo treba push.
Dobro. Kaj se plaše? Nice. Hi, šajm se, Stefan. Hi, Johnny E. Ili Doni. Mislim će plus maj. Dead. Ma, neću igram se Texas, loš. The earth hides many secrets. Malo još. Ma, mnogo tiltuje Tesis. Ne mogu ja s takvim ljudima da igram duo queue. Duo queue je chill. To je solo queue je chill. Igra se za improve, ne za tilt. Koliko sati uopšte? A dobro, mogu još jedan game postaviti. Možda treba da smite umjesto da bacim kuda imam mane za full comp. Mislim da je jedan i drugi tim planiran nešto. Ujebote, Isus. Tom treba creepovi da to nikdo ne mogu gleda ultom. O ne, zagladio sam se. Htio sam da je smajtom sam. Ma, baitom se. Fuck. Mislio sam da sam u range ako bacim flare smite auto te. O ne. Ne mogu moći. O ne. Kako ja mogu znati da streamaš kad mi niko nije rekao, pa subuješ se. Ili zapratiš me na Instagramu, lolstefan98, i tamo postoje moj kada idem live. I ne zaboravite da lajkujete stream, to meni mnogo pomoši. Čini me srećno. Malo.
Ja ću mi snačam ovo XP. Treba da moja dodac. Slučaj da nisim dođu. Nisim bot. O ne, o ne. Ne! Imam heal. Healovala me, ja mislim. Ovo je mene. Jebik. Kako ću split držati sigurno? Ma, dobar je. So long as the desert blooms, there is hope. Treba da beži. XP! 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 Daj mi XP! Nice. O! What? Šta? One. Nadam što da bilo da... Selfman je drugi najjači jungler u Let's Play, vjerovatno da. Mislim da je tu negde. Zerks je jako dobar. E da je M Herald. Sure.
Namjerno sam ga brzo ubio da ovaj ne bi dobio assist. Ujebote. Došlo. Nema, ne. Ovo nije dead. Gdje je Janko sad po G2? O, Diamond 4.75, pa nije loše. Ajmo još jedan game. Mišljenje o Zeku, useless. Je bilo šansa da zvedete mid top laner sa Balkana ili nije bilo nikog dovoljno kvalitetnog? Nije bilo nikog dovoljno kvalitetnog. Šta se desilo na Twitteru? Ne znam, baš da je volim, juste si jako. Igrao sam Evelyn, ja mislim, prošli stream, posljednji game. Ako hoćeš da gledaš. Poz. Ali ne znam što ovaj game da igram. Nidali je toliko useless. Ali vidjet ću što oni pikuju zapravo. Mislim da mi fali neki hero, fali mi Rexe. Mogu Rexe kupiti. Pa onda nju odigram. Koji su dobri džangleri sada? Lee Sin, Elise, Olaf, Karthus, Gragas i tako. Neću ovo moje, neću Kane, ali kupim useless heroj. Pa normalno onda su useless kad ih niko ne igra, ni na Vestu u solo queue, ni na koreanskom solo queue, ni u Kespa kupu, niko nije igrao. Te heroje. Govorim ti heroje koji si igraju.
Pa to misliš, ali ima još dobrih džanglera sa naših prostora? Pa nemam pojma šta misliš po dobri. Po dobri da mogu da idu u lec? Verovatno ne. Dobri da osvoji IBL, verovatno da. Ili da igraju neki mid-tier. Nacionalnim ligama. E šta ja igram? Imaju Vladimir, ovo. A, Elisi. Your will, my hands. Svi kažu da Nikola i ja imamo isti glas, to je sličan glas, ali ne znam. Da li misliš da si ti dovoljno dobar za lec? Pa mislim da trenutno na kraju splita ću biti ovog. Jer mehanički i champion pool wise i mentalitet wise mislim da jesam, ali ima neke stvari koje bi još mogao da improvujem i da naučim, koje sam sad skoro počeo da pohvatam uz pomoć coacha. Jesam bio rank 1 challenger na istu, jesam, pik na vestu mi je rank 5. Ili tako nešto, imao sam 1200 poena. Ne drogiram se, ne. Kako možete ti i senpai biti toliko chill dok igrate? Pa što ne? Mislim da bi ti uopšte igrao profesionalno, ti moraš da vežbaš na mentalitetu i na ponašanju. Savet za losing streak je da ne igraš više dok ne misliš da dobio sam top. Samo malo. Kad misliš da tiltuješ da prekineš da igraš i da ne igraš puno gameova. Da tipa imaš dva akaunta. Na jednom recimo spamuješ gameove, try hard intuješ. Tipa testiraš limite i tako dalje. A na jednom da try harder, tipa igraš 3-4 gamea dnevno maksimum. I da ono, da se na tom accountu trudiš da ne tiltuješ, da try harduješ. A na ovim drugim accountovima, to jest na drugom accountu da spamuješ gameove. E sad kako da. Mislim, niko ne prihvata lose streak, dobro, to je skroz normalno. To je ono što je u tebi. Ti tako funkcionišeš kao čovjek, ne možeš da možeš jedino da olakšaš sebi nekako to, tipa ne znam, da se istuširaš ili da odeš napolje da hodaš malo na svež vazduh pa se vratiš i odigraš još koji game. Najgore ti je kad si tiltovan pa da sedneš još da igraš, što ja to uvek radim, ali znam da je loše. Mislim da ću cancel malo, pošto sam dobio autofill. Jedan minut i jedan, pa rank 1 isto kažu da nije toliko loš, nije toliko težak, pa nije, ja sam bio rank 1 isto pre 5 godina. Ili u sezoni 6, znači pre 4 godine. Pa sad, da li je svež još uvijek, ne znam. Za šta to? Kakva je Kindred u sezoni 10 sranje?
Aha, vazduh svež, pa jebi ga. Oriano ili Kamil, pa ni jedno ni drugo. Mislim, Orijana je okej okay nam idu, ali ne, ona te neće sama dobiti game. Pola srpskih igrača je bilo rank 1, mislim da nije. Ja bar ne znam nijednog koji je bio rank 1 isto. Jopa je bio na Vestu, ali na istu ne znam da je bio. Dimel, mogu nešto da kupim. Rek'sa je. Nemam para. Pa imam sve, izgleda. Samo mi Rek'sa je fali. Ne volim, mislim da nije da volim bio rank 1 na vest na istu. Nije ni Sajna bio rank 1 na istu. Možda su bili challenger, to ne sumnjam, ali rank 1 ne verujem. Nije Kha'Zix toliko dobar. Ne igra ga niko u Hajla. Mid 1v9 heroj. Syndra. Syndra Ryze. Cassio. Ja bih voleo da vidim sliku toga, da je rank 1, ali ja mislim da to se nije desilo. Osim ako je sad nešto skoro bio rank 1, ja na istu nisam igrao od sezone 6. Znam da je Sajna bio challenger i još pre mene dosta. Tipa sezoni 3-4. A da su bili rank 1 i jedan i drugi, to mi je baš nepoznato. Šta misliš o The Wandering Pro OTP Yasuo, nikad čuo. Trenutno najjači jungler, pa imaš i dosta. Ali recimo Lee Sin ili Lee's. Nidalee. Volao bih Lee Sina da igram sad, ali banovanje. Mogao bih Gragas. Ako mi je mid one trick. Ja se nadam da neće dođovati. Idem do WC-a. Brb.
Evo me. Šta se dešava? Što čizujemo svaki... Vardo ovdje, znajte se. Neću pot' mi postavljati. Mid mu je baš hard match. Ovo je možda lijepo nastavljeni. Ovo je sada nisu nastavljeni. Ima hook. Hook. O ne. O ne. Gotovo je. O ne. Ok, moram da ih mutujem sve. Jebeni hardstack retardi. Sam bavio boostanje na kom sajtu sam radio, pa mislim da ne smem to da ti kažem. Zjebava ne. Sad se imam mrtve. A, openuje mi se game. Ok, ubili smo nju barem. Što neće da vam breakuje freeze, on ide mid tako for fun, jer nema što kako funkcioniš ova igrica. I on sad vratio u lane koji neće da igra. On će dobro reći. Ako se još jedan dešao.
some grog. O, dalje. O, nije da. Jeste da. Ja bih jako volao da igram sa mojim Nautilusom, ali... Mislim da to neće biti moguće ovaj game. Ih se plaši da će da umre. Da igra najjače heroje igrice. Ajde, probat ću še. Ovo je solo, nema šanse da ni dalje ovde. Okej, to nije bilo loš. O. Non ci vanno molto. Ne, ho inoltre un sbasto nella pista. Jel mislite da možete da osvojite evo master, sećaš se da ja sam bio 4 ako nisi imali neku ekipu? 25 puta bolji roster, pa nije baš 25 puta bolji roster, ali... Ali mislim da je teško osvojiti evo masters, osim ako imam baš puno sreće. Oni su najviše na sreću došli do top 4, ja mislim bar. Doći mi Nidalee odavde sada. Okej, nije ovo. Thank you.
Q. Nice. Mislim sam da je uzela ovo, nije li? Bora, zovemo Tulus Metrolo, je sigurno. Pari je tako. Trenutno sila su džungli loš. Ja mislim barem od onoga što sam vidio. Milica ne igra na početku zbog vize. Nisam siguran. Ali veoma moguće, pošto sam i ja imao problem. Sad nema što vize. Ali im kontam da će im Vitality srediti to. I njemu jop. Opa, ja sve omašim, ali dobro. Tu short sam flash. Hehehe, nidali igrač. Down him all. Oh, okay. Does he run down the middle door? Ne znam što da radim se. Ne znam što da radim se.
Šta misliš ko će biti top 5 alec? G2, Fnatic, Rogue, Schalke i Origin. Na papiru. A kako kome ide kao tim, pošto dosta timova imaju novi rostera i novi igrači. Mislim, mlade igrače. Koji nisu preigrali lec. To ne znam još kako im ide. Ali možda su se dobro uklopili. Dosta na njih. Malo me istil to ovaj Nautilus ili je. Baš sve što je mogo da sjebe, sjebo je. Ali... ovaj... nije ni bitno. Iako igra najlakšeg i najjačeg hero igrica, on je uspio da to sjebe. Što Schalke, oni baš deluju useless. Mislim rekao Schalke, nisam mislio Schalke. Sad ćete reći koga sam mislio. Ovako, top 5, prvi G2, drugi Fnatic, treći Rogue. Možda čak i Rogue drugi ako igraju dobro, pošto imaju mnogo potencijala sa tim rosterom, ja mislim. G2, Fnatic, Rogue. Gdje ovdje fali dva tima. Origin. Četvrti. I... pa ne znam, možda Vitality. Verovatno Vitality. Ako su bolji od Schalke. Mada i Excel je isto tu negdje, da i Vitality i Schalke i svi ostali. Dok posljednji će biti Misfits, ja mislim, oni su baš loši. Ali to bi bilo to od današnjih streama, hvala što ste gledali, hvala što ste lajkovali, moj Instagram, Twitter, sve je u opisu ovog videa i kad budem streamovao objavit ću na Instagram, sabujte se na moj kanal ako hoćete da vidite kad sam online, to jest live. To je to.